od učionice elektrotehničke škole, preko turizmologije, zatim pozorište, filma, radija. Ovi mladi Beograđani uspešno grade svoju karijeru i mnogo on toga zna i mnogo on toga ume možda nije pokazao, ali ću u emisiji Čikčen da otkrije na moje veliko zadovoljstvo Nikolica ili Nikola Glišić. Gost Čitčetan, dobro ti meni došao. Hvala ti puno na pozivu i na ovako lepoj najavi. Je lepa najava. Jesi. Proći ćemo sve nekako. Nikolica, kažu, zovu ga prijatelji, porodica, a za filmski svet Nikola Glišić, poznati glumac. Ajde mu od početka da tebe pitam kako si ti. Pa hvala na pitanju. Dobro, danas onako dodatno aktivnije, s obzirom na obaveze koje imam, ali objektivno gledano svi smo u tom nekom matriksu da ne znamo ni gde smo pošli ni došli i onda nam je to nekako prirodno ono stanje stvari i svesti da ne znamo gde udaramo. I onda kad se malo smirimo, kad krenemo, sabiramo utiske, gde smo bili, šta smo radili, valjda smo dobro, tako da dobro sam, valjda sam okej. Ne znam kako ti delujem ovako. Meni deluje još okej. Dobro. Raspoložen, mislim da će takva emisija biti. Ajmo mi iz početka da sve krenemo od onog, od one pete godine, odakle kreće interesovanje za glumu, pa onda ovamo da ja tebi prvo pitam ko je Nikola Glišić kad se ugase kamere. Kako bi ti sebi predstavio nekog ko možda nije čuo za tebe? Ko si ti? Pa ja se često pitam ko sam ja, moram ti priznam, da, preispitujem sebe i to ne samo kao sada sa 35 godina, nego još kad sam bio klinac, kao i verovatno nekolicina ljudi, postavljam sebi to pitanje ko sam, šta ja radim ovde na ovoj planeti i tome slično, ali na ovaj deo kad se ugase kamere, pa rekao bih, ne nešto preterano različito od onog što sam sada ovde ispred tebe i vas. Rođen u Beogradu, odrastao na Bežanijskoj kosi, imao lepo detinjstvo u smislu druženja, ekipe, kraja. Volim svoj kraj, volim Bežanijsku kosu. Jel da? Na što te asocira? Kad kažeš Bežanijska kosa, šta je to ona prva asocijacija? Pa to ti je neko naspram sada gledanje na odrastanje, s obzirom da sam otac, imam dva deteta, pa kao ako pravim tu neku paralelu, mene asocira najviše na provođenje puno vremena napolju. Znači, izađem napolje i ne mogu da me vrate u kuću. Na sport, na igranje fudbala na livadi, na terenčetu, na igranje košarke, pošto sam dugo trenirao košarku. Tako da me Bežanijska kosa definitivno onako asocira i vezuje na detinjstvo, na lepo odrastanje. I dalje sam vezan za Bežanijsku kosu, tamo i radim. I Bože zdravlja, nadam se da ću da se vratim u kraju, u smislu da živim, pošto sam sad poslednjih 6 godina u Novom Beogradu, mislim sve Bežanijska kosa deo Novog Beograda, ali u tom smislu sam kao lokal patriota, pa volim Bežanijsku kosu baš. Sportski centar 11. april, eto isto uspomene i... Znači sve te vezi. Pa da. A jel te, na šta te asociraju prsti koji lupkaju od oluke? E, pa asociraju me upravo na moju ulicu. Na ulicu, da, to je super si to izvukao. Mogu te jednom prilikom, ako dođeš u kraj, ti pokažem koji je to tačno oluk. Naravno. Ovde ne znam, može i ovde. Aha. Asociraju me na taj deo odrastanja i tako je nekako sve počelo kada pričamo o tom mom interesovanju za bubnjeve. Od oluka je krenulo, verovali ili ne, da, od oluka i to i dalje taj oluk stoji tu na svom mestu, u ulici Dragiše Brašovana. I to kao drugari mi, i oni kao ajde odsviraju ovo, ajde Đurđevdan, ajde Košin, hajdju, ajde 50 centa i tako dalje. I sve si svirao na tom oluku? Pa da, na oluku, znači samo ovo sad reprodukuje, koliko može se čuje, ne znam, a oluk je onako daje malo širi dijapazon, znaš pošto je kao oluk i grup. Ja bi se sad desilo nekad,
u poslednje vreme da si prošao pored te zgrade, tog oluka i da si zasvirao? Pa, sebe za dušu. Nisam, ali vidiš, mogao bih. Realno bih mogao, da, ali kažem ti, znam tačno, taj oluk jedan je bio čuveni kod pekarice, ovaj, u kraju, da, i dalje je na isto mesto, ali bih mogao da se malo podsjetim kako to izgleda. Ja kažem na početku intervjua, u najavi Svestranci, mnogo toga znaš, a možda što nisi pokazao. Nekako si vezan, kada kažemo Nikola Glišić, vezujemo za glumu, vezujemo za bend Psihobilje. Da. Šta još ti umeš? A da nisi otkrio? Pa vidi, ja sam nekako imao tu sreću da te stvari koje volim, kroz odrastanje da gajim nekako i da učim, da, ovaj, pa možda najtačnije rečeno, da gajim sve to. Ovaj, zato što sam kao klinac krenuo, između ostalog, ovaj, da idem na časove prvo tih bubnjeva. Imao sam veliku podršku od moje majke, koja mi je skoro zamerila zašto nju nikad ne pominjem nigde. Evo, mama, da znaš, Danica Glišić, između ostalog, zaslužna za ovaj, moje te muzičke korake prve, koja me stvarno podržala i onda sam išao, pa krenuo sam tamo negdje u osnovnoj školi, ja mislim da sam bio šesti, sedmi razred, na časove kod čuvenog profesora Miroslava Karlovića. On, čini mi se, da i dan danas predaje na Fakultetu muzičkih umetnosti. I onda je bila jedna situacija, ja dolazim na prvi čas, i sad sam ja očekivao da ću da sednem za bubanj, znaš, kao bubnjevi. Ja ulazim dole, to je bila muzička škola Stanković, Demokranjac, tamo preko puta Doma omladine, i spuštam se, oni su bili dole u prizemlju, ja sad sedam i on mi daje palice. Ja rekao, izvinite, pa kaže, čekaj, polako. I sad ja, evo, primjera radi, zamislimo da je ovo palica. Ja sam ceo prvi čas učio kako se drži palica. Dobro. I ceo prvi čas sam ovako proveo. I sad ti, da sad ne detaljičem, da ne smaram. Znači, kao učiš ovo, odnosno kada okreneš, to je ovo. Ja sad očekujem da ću ja sesti za bubanj. Ne. Ti dobijaš kao practice pad. Znači, dasku sa gumom koja je u principu najpribližnija udarcu o kožu, znači to je ta kao ovaj, udarac, kao to je relevantno, ovaj, ta oscilacija udarca, nebitno. Ja rekao, pa ja sam došao sviram bubnjeve, kao šta je ovo daska i guma, mislim. E, onda ti skapiraš da, vratit ću ti ovu zamišljenu palicu, ovaj, ti onda skapiraš da kada ti naučiš sve te rudimente, pa onda posle note i kad sedneš za taj bubanj i kad čuješ neku pesmu, ti u principu sve to što čuješ na osnovu onog što si učio koristiš. Tako je, primenjuješ. Da, da bih igrao košarku, mora znaš, prvo držiš loptu, mora znaš da tapkaš, mora napraviš neku fintu, ovo, e, tako isto i u bubnjevima. I onda, ovaj, to je krenulo prvo s bubnjevima, u osnovnoj, odnosno, malo sam pobrkao, ovaj, u već u petom razredu, da, prvo je ipak krenula gluma. Malo sam napravio ovaj, greškicu. Prvo je krenula gluma, peti razred, osnovna škola Ivan Gundulić i moja razredna ovaj, Suzana Kićanović, koja me uvela u svet glume. To je bilo, jel da, neka drugarica ti je ovaj, vežbala neki tekst? Drugar. Drugar? Da. Jeste, drugar je vežbao za neku predstavu. Ja sam se tu našao u toj učionici, ne znam kako, malo ovo sad zvuči kao ona priča, ovaj, znaš kako hollywoodske ovaj, zvezde imaju, kakve, gde je postao glumac slučajno ispod mosta, prolazio i tako nešto, ali stvarno je tako bilo, nije ova izmišljena priča, to je tako, tako se desilo. Ja sam se zatekao u toj učionici i ovaj, ona je stvarno imala sluha da mene u tom trenutku pusti, jer sam ja rekao, da probam samo to, ona kao da, naravno, izvoli, i tako je sve počelo. Ove, ona je bila jako, mi smo inače i dan danas u kontaktu, sa svojom razrednom iz osnovne škole, sam i dan danas u kontaktu, da, i čujemo se, i viđamo se. Jest. Ali ja nekako imam, onako, zaista veliku zahvalnost što me ona, ovaj, prosto uvela u taj svet, dala mi prostora, šansu da ja to
sve nekako, da uživam u toj mašti, u radu. I ja sam s njom zaista još kao klinac od tog petog do osmog razreda prošao kroz jedan onako, kad gledam sad iz ove perspektive, kroz onako jedan dobar proces škole, glume, to su bila tada, ne znam da li je to i dan danas aktuelno, takmičenje te dramske sekcije, pa smo mi igrali stvarno na raznim nekim scenama. Ja sam još kao klinac izašao na scenu Fakulteta dramskih umetnosti pre nego što sam bio na prijemno. Na prijemno. Zato što je to opština Novi Beograd, pa se to organizuje prvo po raznim nekim salama na Novom Beogradu. I onda kasnije kao ako, pa smo igrali na Buhi kao gradsko takmičenje, pa Sava centar, znaš ono kao mali, već vidiš kako to kako ove, funkcioniše. Da, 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 da. I onda je posle usledio već ovaj, o tome ćemo možda... Malo kasnije, kasnije. Prva uloga Svetog Save. Sveti yes. Save, bravo. Tako. Ne, ne, prvo sam bio pomoćnik. Prvo pomoćnik. Prvo sam bio u petom razredu pomoćnik, treba da zaslužiš da budeš Sveti Sava. Da budeš Sveti Sava. Prvo sam bio tu ono, ovaj, jedan od onih ljudi koje su, koji su ovaj, oko Svetog Save. To je bio, čini mi se, peti ili šesti. Pa je onda u sedmom ili osmom, ne mogu tačno se setim, sam bio Sveti Sava, pa da, ali u međuvremenu su bile te predstave, da, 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 sećam se tačno. Jelena u oblacima, toga se sećam, Gradimir Stojković, čini mi se, po njegovom tekstu, ovaj, tu sam igrao nekog reditelja, kao neki, koji, u stvari, jako je bilo zanimljivo ovaj, gledati to kao režije, je bilo da ja igram tog reditelja koji za vreme igranja predstave režira tu predstavu. Režira. I onda kao priča, ne, o, da, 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 pa je posle bila parodija Romeja i Julija. I kad pogledaš sad, zanimljivo je tebi detinjstvo bilo i to odrastanje. Nisi bio mira, nemirnog duha, si bio istraživačkog, tražio si. I nekako čini mi se da te gluma uopšte nije promenila i za tebe važi i stoji na epitet da si ostao prizaman. Pa ja mislim da je tu jedno, onako, u pitanju jedno veliko iskušenje koje ti ta profesija daje. Ovaj, zašto? Zato što, ne znam, ljudi, ali dobro, opet je to neki stereotip gledanja na stvari kao baviš se javnim poslom, pa sada to samim tim znači da si ti, ne znam, drugačiji. Ja gledam na tu profesiju kao na svaki drugi posao, iako veliki broj ljudi je u fazonu, ne, to je ipak gluma, okej, ali za mene, ovaj, sad će se moj kum možda nasmejati, ako bude gledao ovo, je neka filozofija, pre svega smo ljudi, pre svega si čovek, pa sve ostalo. Mislim, to je neka moja filozofija i perspektiva gledanja na stvari. Tako da, to što sam ovaj, krenuo tim stopama, prepisujem ne sebi, nego ovaj, onome ko uređuje šta će ko dobiti po rođenju, a svi dobijamo nešto. Tako da, ovo, eto, meni je zapalo to, pa se ja trudim da to gajim. Čekaj, nekako kažeš, sve slučajno se desilo. Pa, zapravo, kao slučajno, ništa nije slučajno. Tako da, to što mi mislimo da je slučajno i što, ovaj, kao mislimo da držimo nešto i pišemo neki scenario, mi možemo da težimo ka tome, ali postoji onaj scenario iznad nas koji je napisan već ili koji se piše, a mi sad tu možemo se nešto koprcamo pa da vidimo koliko ćemo da to, na to da utičemo ili ne. Tačno. I nekako najveći bum, tvoja uloga u filmu pored meni i nekako tu ti se sva vrata otvaraju. Pa jeste, to je u principu onako moje debitovanje najveće, odnosno debitovanje veliko. Ja sam pre toga imao ovaj, neko iskustvo kada ovaj, pričamo o filmu i o toj sad, pošto se kao razlikuje pozorišna od filmske glume, što jeste. Ove, ali baza je pozorište i sve je krenulo od pozorišta i onda se dešava taj film pored mene 2015. godine, davno beše, iako smo to snimali 2013. sad je 24. znači pre 11 godina. 11 godina. Mola kažem 13, ne znam zašto, a imao sam ovaj trojku iz matematike, ovaj toliko znam. Ove, i da, kad se desio taj film, on je definitivno onako otvorio vrata. Ovaj... I napravio veliki bum. Yes, Eću da te pustim sada ti meni tu o filmu, ja hoću redom da idemo. Ti dobijaš scenariju da. I uloga je malo pitava. Jest, da, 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 apsolutno. Prva
misao, kad si pročitao scenario, glavni lik je Strahinja. Tako je. Košarkaš je, tako sportista je, je ono što ti voliš. Ali, dečko je okrenut potpuno nekoj drugoj sferi, kad su ljubavni odnosi u pitanju, on sebe preispituje. Tako je. Kako, šta ti je prva misao bila u glavi, kako će ljudi reagovati? Porodica, okolina. Da, znači imamo dve linije misli u mojoj glavi. Mm-hmm. Imamo tu, o kojoj sam apsolutno na jedan, ono što se kaže, odreagovao i razmišljao i odmah krenuo da se konsultujem, da pitam šta kako. To stoji, ali imamo drugu, ovu za ovaj posao, mislim, važniju, gledajući sa te profesionalne strane, gde sam ja stvarno bio zaista na prvo čitanje oduševljen kakav je to lik, u smislu mog glumačkog zadatka. Ono, šta zahteva to od mene. Tačno. I onda s te strane sam bio zaista onako, baš mi je to predstavljalo veliki izazov da se uhvatim u koštac sa takvim jednim psihološkim karakterom i sklopom kao što je Strahinja, da istražujem po tom pitanju, zato što je to za glumca jako izazovno, a upravo me pokreću te stvari. I onda je bilo stvarno s početka onako dosta nesigurnosti s moje strane, da li ja to, kad pričam o ovom delu, što kažeš, kako će to društvo prihvatiti, okolina, onda nekako, ako želiš da se baviš ovim poslom, moraš da jednostavno odvojiš privatno od profesionalno. Tako je. Zašto? Zato što ako te poistovećuju ljudi sa likovima koji igraš, nije to tvoja stvar, to je onda već prebacujemo loptu na tog nekog, legitimno je da sve mislimo, ali ćemo da se ipak baziramo na nekoj osnovi, a to je da ti igraš nekog. Znači, da ja igram lik toga i toga. Što bi u krajnjem značilo da, ako me poistovećuju sa Strahinjom, pa mogu da me poistovećuju i sa ovim likom, da igram Sileđu. E, ako ćemo da baziramo ovaj naš dijalog, aj tako da kažem, na osnovu toga da ja poistovećujem nekog sa nečim što on igra u filmu, mislim da je to diskutabilno pričati, mislim sada, da li sam ja taj neko, ali tako. Tako da, bilo je tu onako, bila je borba, ali sam na kraju prelomio i jednostavno odlučio da je to šansa i prilika koja se ne dobija svaki dan. Tako je. I kako su reagovali tvoji kad su pogledali? Ja verujem da ste od svoje porodice veliku podršku dobio. Pa jesam, mislim, ja ti kažem, od početka ja sam se ono konsultovao i sa, naravno, najbližima i braćom i sestrama. Ja sam od svih, iako sam potajno u sebi ono očekivao da će mi reći ne, oni su bili svi u fazonu, šta ne? Da, to je tvoj poziv. To je tvoj poziv, znači to je tvoj posao. I onda sam ja tu malo porazgovarao sa sobom i rekao, da, to treba da... Posle projekcije filma, naslovni na portalima, novinama, fera, je ovo, hoćemo sve da bipujemo, da, ovo ćemo sve da bipujemo, moramo, šta te prolazi kroz glavu? Vidiš naslovnicu, da, raskrinkana fera. Pa ništa, nek se piše. Nek se piše. Ko nek se piše, šta fali? Pa skrenuo si pažnju, nešto si uradio, nešto si napravio. Iako mnogo više volim da se piše iz perspektive toga kao filma, a ne da povezujemo tu konotaciju. Pa ja sam imao baš, evo, mislim da ovo nikad nisam ni spomenuo, prva preskonferencija. Dobro. I mi tu ono sedimo, pritom svi klinci, razumeš, ono, to je za većinu nas bio debitantski film, prvo pojavljivanje. I nađe se jedan novinar koji upravo krene da poistoveti mene, Nikolu, sa likom. Ja rekao, čekaj, evo da te pitam nešto. Ti si sad u bioskopu, ali tako? Kaže, jasno. Ti si sad gledao film. Sad si bio na filmskoj projekciji. Ono što si gledao malo pre, taj dečko se zove Strahinja. Ja se zovem Nikola. Ako ti poistovećuješ mene i njega, u bukvalnom smislu, rekao, ja ne znam šta mi imamo da pričamo na tu temu. Mi možemo da diskutujemo o filmu, o tome kroz šta prolazi taj čovek, t. Ja posle toga nisam imao više ni jedno novinarsko pitanje.
To je bio kraj. To je bio kraj. Očigledno je bilo svi naoružani, da pita jedno te isto. Ja sam ga pitao, rekao, evo, kaži mi, molim te, ovo što sam rekao malo pre, da sam igrao u filmu... Jer bi me pitao, jesi ti u... Razumeš? Znači, mi možemo da pričamo o filmu, o tome, ali da se mi poistovećujemo, to već, znaš, ne mogu da vodim razgovor na tom nivou. Na tom nivou. Pa, mislim, ono, došao si u bioskop, druže, ne znam. Jel ti bilo neprijatno kad si morao da se poljubiš? Sve nekako zanima te intimne scene kad snimate. Pa, te intimne scene su generalno uvek neprijatne. Jesu neprijatne? Pa, zato što, znaš, u kom smislu, mislim... Ti, poenta u čitavoj priči, nevezano da li ti je preko puta partner ili partnerka, to je jako pipavo zato što kako ćeš ti to, kako će to izgledati u samoj sceni, u konceptu, znaš, to je klizav teren, da ne odeš previše vamo, tamo, i zato je to, ako to nekako prati tu priču, kontinuitet, istinski, ako to ima smisla, znaš, tu mora čovek da bude pametan i da dozira, pored toga što su takve scene, znaš, intimne, na setu, znaš, to onda prosto vezuješ za to da su tu neki ljudi, okej, koliko god ti bio opušten i tome slično, te scene su same po sebi onako uvek... su zahtevne, ne zbog samog tog kao čina, te fizičke razmene ili ove energija i šta ti ja znam, nego zbog toga jer se ti uvek preispituješ da ne preteraš, da ovo, da ono, da bi to prosto bilo što tačnije u toj sceni, razumeš? Eto, to je to. Zašto se svi vezuju za taj film? Zauvijek mlad, Šišanje, Ubice mog oca, Sinđelić i Jutro će promeniti sve, Senke nad Balkanom, Poziv, a svi se vezuju samo za to. Pa zato što... Šta je to? Pa definitivno zato što je, mislim, pre svega taj film, koliko ja znam, kada gledamo domaću kinematografiju, prvi put je otvorio tu temu i taj odnos i, između ostalog, taj poljubac iz te perspektive. Znači, bilo je, kada gledamo ovaj naš film, ne mogu sad da se setim tačno, ali lupa mi Nikola Simić i ozbiljna glumačka imena, koje su imala, na primer, te eksplicitne scene, ali sve to proizilazilo iz neke druge perspektive. Ovaj film prvi put se suočava sa tim iz one istinske problematike, iskušenja i sukoba, pričamo o unutrašnjim sukobima, i onda je on definitivno u tom smislu različit od svega ovog prethodnog. Zato ja mislim da je on napravio u tom smislu onako neki veći fokus i skrenuo više pažnje. Kako ste se pripremali za tu ulogu? Pa pripremali smo se, mi smo imali stvarno onako dobre pripreme, što nije inače slučaj. Ti kada radiš, nemaš toliko prostora da prolaziš kroz scene, da, znaš, jer je ta cela priča i organizacija, znaš, to je vreme, to iziskuje mnoge neke stvari, i ti kao glumac, sad veoma često se desi, vidiš se par puta ono sa rediteljem, sa partnerom, partnerkom, vi, manje više vi tu onako u, naravno, dogovor i razgovoru sa rediteljima, ali vi tu postavljate neke stvari. Mi smo se ovde pripremali stvarno, onako, smo imali visinske pripreme, što bi se reklo, da smo bili, ne sećam se tačno koliko dana, ali otišli smo u Novi Sad u okviru nekog sad centra, nije ni važno, i tamo smo bili onako separatisani da se pripremimo za sve to, da prolazimo scene sa Stevom, da diskutujemo, da vidimo šta bi moglo, da tražimo neka najbolja moguća rešenja za linije tih likova i tako dalje. Tako da s te strane smo imali sreće i bilo bi super kada bi ti uvek imao prostora i prosto taj komfor da se pripremaš tako za određene uloge, ali to nije baš slučaj. Nije baš tako. Pa nije, nažalost. Je li to i film tvoja lična karta? Pa definitivno da, taj film je, ja kažem, to je ono moje debitovanje, prvo veliko pojavljivanje, i on je sasvim sigurno onako jedan
pečat u mojoj ovaj dosadašnjoj karijeri. Pa da. Kako je prizemani film? Ne, ništa. Hvala ti. A jesi, reci mi, koja je uloga koju priželjkuješ, onako kao glumac? Šta bi ti voleo da ti se ostvari? Pa vidi, ja uvek to potenciram, mene uvek privlače te uloge koje iziskuju od mene transformacije, kopanje, rad na sebi, promene, tako da je to nešto uvek, mislim, mene često dobijam te neke uloge nekih ono unutrašnjih borbi, težina, ali me to definitivno pokreće, mislim, to i troši, da se razumemo, i iziskuje određenu pripremu, ali ono što bih volio, sad ne mogu konkretno da ti kažem, vidim sebe tu, ali nešto što onako iziskuje i fizičku transformaciju i onako neki, kažem ti, dublji rad na sebi, sad ne mora to da znači da to je sad, kako bih ti rekao, odmah da je to neka glavna velika uloga, znaš, imaš fenomenalne su stvari kada vidiš neke glumce koji igraju neke sporedne uloge, ostave na tebe toliki utisak, znači da su, znaš, i bace u senku ove glavne uloge. Da, znaš, to je, znaš, nije to kao garant, ti imaš glavnu ulogu, sad to znači da ćeš imati, mislim, to je opet i do tebe, naravno, kako ćeš izneti, ali ne mora to da bude u tom smislu, ali kažem ti, te neke transformacije... A pristao bi na transformaciju u smislu da se ugojiš, ili da smršaš, da se doslovno prepoloviš? Pa to mi je super, da. Da, to su, pa to je nekako, to su ti izazovi, ja volim tako te izazove, pa, eto, mislim, kad gledaš i, ono, sad, strane produkcije, glumce, pa kad vidiš, koliko imaju... lupam kroz, ne znam, 5-6 godina promjena, eto, konkretno samo oko te gojaznosti, pa treba se spremi, pa da bude ovakav, meni je to, mene to pokreće. Ne iscrpljujete? Pa dobro, ima to, ima svojih, naravno, i prednosti i mana, ali ako voliš taj posao... Kako izlaziš iz uloga? Jel ti se desilo da ti neka uloga malo nosila onako? Pa imaš te momente, da se nekako zakačiš za te emocije, pa moraš malo da radiš na sebi, da bih znao kako da se nosiš sa tim stvarima. Redovina i pripreme, ulaženje u sam lik veliki. Da li si nekad odglumio u privatnom životu? Je li bilo neka situacija koja se namestila da si morao da upotrebiš neke veštine i to? Pa konkretno te ne upotrebljavam, to ne znam. Ne umem da lažem sad koliko god to da zvuči, ali nisam dobar u to. A i ne volim da lažem. Nema ni belih laži. Pa ne volim ni ljude koji lažem, koji manipulišu. Ima ih danas u društvu, ali mislim da je toga bilo od uvek i bit će. A ne služim se tim glumačkim tehnikama za... Do duše svi glumimo, da se razumemo. Sad je ovo malo kontradiktorno što sam rekao, ali to je činjenica, znaš, ono, svi tu sad u skladu sa tim nekim okolnostima, sa klimom određene situacije, svi tu mi nešto predstavljamo sebe ovako i onako, gledamo da se infiltriramo u to što nam je potrebno u datom trenutku, ali trudim se da nekako, da infiltriram sebe kroz ono što ja jesam, pa da tu nekako gledam da plivam i nivelišem samog sebe, ali da ne odstupam od sebe. Ne odstupaš. Da, da ne odstupam od sebe. Ti si reda glumac koji ne ide na audicije. Pa znaš kako... Zbog čega? Pa u kako misliš da dobijam uloge bez audicija? Da. Pa nije baš tako. Idem ja, zovu me, ono... odazivam se na audicije kada me određena produkcija ili reditelji pozovu za određenu ulogu i onda sad, da li tu nas ima 5, 10, 15, ne znam, ali manje više nemaš ti puno, mislim, nemaš puno prostora da odbijaš ovde stvari, iako je okej sad danas ta... Izvinite, malo sam se uvalio. Ništa, neka, to je opuštena emisija. Lepo bi je, da. Evo i ja sam se odmakao do zida. Da, hiperprodukcija je sada onako, i onda i ti tu gledaš kao da kalkulišeš, ali mislim da je ovde luksus da kažeš ne, ali moraš. A ti se desilo da si rekao ne? Jes. I da si video posle na TV-u tu ulogu i da je neko odigrao... Pa nisam video ulogu, nisam se setio ulogu, ali sam video taj projekat, pa nije... Jel ti bilo žao? Ne. Ne? Ne. Čvrsto stojiš iza svog ne? Pa da. Pa mislim, dobro ja to, ono,
tri put meri, dva put seci, pa dobro, ja to vidim sa samim sobom, prodiskutujem, vidi, za sve imaš ono šta ti donosi, šta ti oduzima, znaš, ali gledaš nekako šta je tu u celoj toj priči tvoj prioritet i šta tebe vodi. I ali nasujete u ovom poslu, znaš šta me zanima? Recimo, Ivana Dudić mi je bila i kaže da je baš trebalo dugo vremena da se navikne na odbijanje i da joj kažu ne. Da li je u tvom životu bilo odbijanje za neke uloge i kako si se nosio sa tim? Pa jeste, kažem ti, bilo je... Kako ti to podnosiš? Da ti neko kaže, ne, nisi za ovu ulogu. Da meni neko kaže, pa dobro, legitimno je. Misli, kako ti kažem? A ide krik? Pa zavisi koliko me taj scenario i tekst, znaš, ono... Nekako ti u svemu tražiš nešto. Moraš da uvatiš za nešto, kada radiš, razumeš, znači ne može da bude, mislim, okej, sada ima i, pa jeste, pa šta smiješ? Nastavi! Pa dobro, pa moraš da se, znaš, moraš da imaš nešto šta te vodi i čime se ti vodiš, znaš, ne može da bude sam, osim ako, mislim, ja nekako gledam da ne volim da odrađujem posao, znaš, nisam prosto taj... ne samo kao u vezi glume, nego generalno. Kažeš, bilo i takve stvari da si bio i odbijen za uloge. E, šta te više guralo? Kritike ili pohvale? Pa ja sam po prirodi jako samokritičan. Znači ja sam retko kad... Si težak sam. Jes, i sebi i drugima. Jel da? Jes. I onda možeš možda da pretpostaviš da, ja više volim, sad koliko god to zvučalo, ja uvek to preispitujem. I ako neko kaže ko je kompetentan i to, ma, to je super, pa znaš, moglo je bolje, ja mislim. A onda nekako dođeš do toga da si ti u tom trenutku, odnosno učim to da sebi objasnim, ja sam u tom trenutku to najbolje uradio. Sad, moglo je sigurno bolje, moglo je možda i gore, ali nekako, više volim da čujem ono šta je neku kritiku negativnu. Dobro, lepo je kad čuješ pozitivno, da se ne lažemo, znaš, ali ovako, jer ja se nekako tu gledam, mislim, što mi nije dobro, taj perfekcionizam me ubi. Jel da? Pa da, mislim, ali šta ćeš? Radiš na sebi, pa valjda... Jel, radiš na sebi. Valjda ćeš parati. E, ali vredan si, osim glume, koju nisi vidio kao čist samo izvor prihoda i to, i te ljubavi, zapošljavaš se kao radiovoditelj. Otkud sad radio? Pa nekako je sve to ta... ja ne mogu to da odvajam jedno od drugog, taj javni nastup, kako god. Ja sam te 2015. kad je bio film pored mene, gostovo na jednom radiju, oni su u tom trenutku imali baš kao tu neku audiciju, casting, nebitno. Meni je to zazvučalo ovako interesantno, zato što je taj radijski pristup totalno drugačiji, samim tim što te neko ne vidi, nego te samo čuje, i onda tu mi je bilo interesantno kao da istražujem kako da se snađem u toj sferi. I evo ja već 8 godina na radiju, punih 8 godina, to je u stvari moj stalni posao. Sada sam poslednje 3 godine na Super FM-u, 107.9 frekvencije u Beogradu. Šta radiš tamo? Pa vodim program. Vodiš program? Kakav program? Ajmo, kad? Pa ti vodiš? Vodim. Mnogo te ove žene vole i devojke, znaš, kažu da si fatalni zavodnik. Ajmo, kad vodiš? U koliko sati da bi te puštale ujutru kad krenu na posao? Od ponedeljka do petka sam, najčešće u terminu od 10 do 2, ali imamo takav je prosto radio da manje više smo, kad pričamo o kolegama, voditeljima, smo svi u svim terminima, znaš, nije kao striktno, ali vodim i taj termin od 10 do 2, vodim i jutarnji program od 7 do 10, vodim i popodnevni od 2 do 6, tako da je ono šaren. Teško ustati u 6 ujutru i voditi od 7, da budeš kao navijeni, da pričaš. Još teže mi je kad treba decu u 6 ujutru da probudim i da ih odvedem u vrtić, to je borba. Lakše mi pada da vodim radio nego ujutru kad njih, pa znaš kako, ono, mali su i onda kada njih ono, probudiš u 6.15, tebi nije ni do čega, kamo li njima, znaš, da treba da se tu boriš sa njima, ajde, ovo, hoću, ono, neš, držne, a u 6 ujutru, znaš kao. A šta je to
na radiju, a da nema televizija i da gajiš toliku ljubav? Pa, znaš kako, to se desilo sticajem okolnosti. Ja nekako sebe mnogo više vidim da me ljudi vide i to ispred kamere. Ja sam se dosta i u tom smislu onako nekako fokusirao, pošto ja u pozorištu jako dugo ne igram, imam sad jednu predstavu koja se igra periodično. Da, kad me pitaš što sad za radio, nekako ja nisam ni planirao da ću raditi na radiju, ali eto, to se desilo, sad gde će me put odvesti, to već ne znamo, kažem ti, nekako ja sebe, ne zato kao zbog tog iskustva, kad pričamo o snimanju, o filmu, pa kao ispred kamere, ali mislim da imam šta i da ponudim i te kako kada govorimo o TV-u, pa vidjet ćemo. Pa vidiš. Koja magija moraš imati da bi privukao te slušalce? Jako je teško pridobiti ljubav slušalaca, postoje televizije, sam znaš, snimiš, slušaj, izmontiraš i praviš. A ovde je fokus samo na glasu. Pa, magija, ja mislim da budeš što prirodniji. Znaš, da tu nešto, sad da nisi ti neki lik, nego da si to što jesi, da budeš kao neki karakter, takav kakav jesi, i da ako je napolju ružno vreme, kažeš ružno je vreme. E, to sam se sada te pitam. Mislim, bazično i najbanalnije, znaš. Ne mogu ti kažem, strava je napolju, ono napolju katastrofa. E, ali mi dižeš vibraciju kad kažeš napolju je ružno vreme, kiša pada, a ti kažeš ne dajte se, sad ćete stići svoju kuću, u svoj dom. Pa gledaš da se poistovetiš sa tim ljudima. Gledaš, sebe postavljaš u stvari u tu situaciju obrnuto. Kad sam ja u kolima, mene bi iznerviralo, mi neko kaže, e, strava je, a nije strava, razumeš? I onda bi promenio radio stanicu. Tako. Ovako kažem, znaš... Jeste imali neka uživa uključenja? Pa da, mislim, sve su emisije uživa, mislim, samo radim... Ja se javljaju obožavatnike, rekao sam da te, da si kažu, pusti obožavatnike, kažu, najseksi muškarac, fatalni zavodnik, ajmo, kad čuju da radiš na radio, ti se desilo nekad da te nekad tako pozovi da ti se uživa u programu na vacu? Pa nisam. Nije, sad kako? Nisam ozbiljno. Dobro, a na Instagramu, eto, aktivan si na Instagramu, vrlo često izbacuješ tako neke smešne klipove. Da, dobro. Takav je request tamo, jel dobijaš neke nepristojne ponude, bezobraze, jel ti se nabacuju? Ima, ima toga, da. Ima? Pa ima, da. Ima, jel odgovoriš ili kolegaš? Pa vidi, ako je to... Sve zavisi upravo to što se rekao, kolika je doza pristojnost. Znaš, ako je nešto toliko onako neprimereno, nemaš ti šta tu da odgovoriš, ako je nešto što je u nekoj dozi i granici pristojnosti, onda odgovoriš isto tako pristojno. Tako je. Mislim, znaš, eto, od toga zavisi, isključivo. Nema, opasan si. Sa kim nikad ne bi pristao da staneš ispred kamere? Da postoji takva glumica, glumac, kolega tvoj neki? Pa, ne. Ne? Pa sad, kad razmišljam, nemam... Ti baš ideš profesionalno. Pa, da. Udaraš ono, na profesionalnost razdvajaš. Pa, to je, mislim, onako jako važna stvar ako želiš da se baviš ovim poslom. Sada, ako pričamo iz nekog ugla, znaš, svašta se dešava na tim snimanjima, na setu, pa možemo ti i ja, evo, na primer, da treba da snimamo nešto, ali privatno nismo, ali opet, lepo si rekao, moraš da staviš ovo ispred svega, to što ga zanima, mislim, to košta da se razumije. Nešto sam te to pitao, ja znam da je te Pavle Vujstić bio, jel da, idol, kad se bio. I dan danas. I on nije razgovarao s Škaljom, a fantastično su... Funkcionisali. Pa jest. Bukvalno nekako, kad si mi sad to rekao, nema... A to je njegova, mislim, veličina, ali ja mislim da je to veličina ne samo profesionalna, nego ljudska, mislim. Čuo sam, dobio sam jedan sjajan komentar apropo toga od, pa mogu slobodno da kažem, od Mirjane Joković, sa kojom sam imao čast i zadovoljstvo i priliku da snimam, kaže, glumac je veliki onoliko koliki je velik čovek. Znači, kolika je... Ne može, kaže, da bude dobar glumac ako nije širok čovek, ako nije... To je nemoguće, ne ide jedno sa drugim.
I tako da sam to baš onako upamtio. A ne može da bude loš čovek, dobar glumac, jer to publika primeti, to se osjeti. Pa dobro, da, to je u stvari na neki način ovo, da, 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 jest. Ne može? Iz kontre. Iz kontre. E, koji su ti neostvarene želje? Neostvarene želje? Pa ne znam što mi je prvo palo na pamet, da gledam Zvezdu kako dobija u Ligi šampiona u fudbalu, pošto nisam još to doživio, nisam bio. Pa ima ih definitivno puno. Voleo bih još više da se ostvarim profesionalno. Voleo bih da, kad pričam i o glumačkom delu i o voditeljskom delu, mislim da imam svašta da ponudim. Tako da, eto, ako pričamo o profesionalnom delu, to bi bilo to. A reci mi, kome si pozajmljivao svoj glas? Ti si meni pre uključenja ovog rekao da si snimao i te voice overe za koga. Je li ima neka reklama, a da je podvučeno? Ali da ne bude samo, onda će biti reklama, reklama. Reklama za reklamu, znaš. Ali snimam, na primer, na radiju veliki broj reklama, dosta volim ove muzičke reklame, songove, pevam, to, onda ok, korporativne, na TV-u isto ima, snimam prosto, pošto sam na radio to toliko koliko sam rekao, 8 godina, pa onda to ide jedno s drugim, snimanje voice-overa i ujedno vođenje raznoraznih programa kao moderator korporativnih i tako dalje, voditeljski angažman. Šta su naredni planovi? Dalji planovi. Dalji planovi, šta je to? Ajde ispričaj. Dođo smo pred kraj emisije. Pa dalji planovi, nadam se da ću se skućim skoro, da kupim stan, iako su uslovi katastrofa. To su dalji planovi. Sad vidjet ćemo, to bih voleo kada pričamo ovako o životu. I evo, čekam ove godine premijeru trećeg dela filma Pored mene, Pored nas. To se očekuje na jesen, nadam se ovde u Srbiji, pre toga će biti svetska premijera na nekom od festivala, to još uvek nemam informaciju zvaničnu, to je što se tiče posla i ono, da Gospod da zdravlja na prvom mestu i verujem da ćemo sve ovo ostalo već rešiti. Hoćemo, ali ti je bilo lepo u emisiji Čitče. Pa vidiš, pročeskali smo o svemu, Nikolice, hvala ti puno. Molim, hvala i tebi. Stvarno jesi prizeman, nekako stojiš čvrsto nogama na zemlji. Želim ti puno lepih uloga, puno posla na radiju, puno tih reklama da snimaš i da ostaneš tako vredan. Hvala ti. Hvala te puno na lepim rečima. Dragi gledalci, nadam se da ste uživali u ovom Čit Četu. Pratite nas na Instagram nalogu Hype televizije, zapratite YouTube kanal, čitamo se na portalu. Do sledeće nedelje, pozdrav!